Dobrodošli i u ovaj video. Da li razmišljate o svemu što nedostaje u vašem životu? O svemu što nije tu? Što možda još nije došlo? Što možda još nije stiglo do vas? Što možda želite, ali nekako duboko u sebi osjećate pa još toga nema? Možda nešto želite odmah i o tome sam pričala na kanalu, pa treba duboko da se zapitate zašto nešto želim odmah. Da li ja verujem u to ili taj znak ja to želim odmah, ja to silno želim odmah, je znak mog nepoverenja. Moje vere u odsustvo toga, a ne u prisustvo nečega, da nešto već postoji, da je tu i da mi polako stiže. Dakle, tu ima toliko načina. Samim ovim rečenicama na početku želim da vas probudim u tome da vidite na kojoj ste skali, gde se nalazite, da li na tom vašem putovanju zaista verujete, zaista verujete ili zaista verujete u odsustvo mnogih stvari. I to možda i u najčešće može biti vaš temeljni odgovor. Mnogi ljudi, ja sam jako puno o tome pričala na kanalu, ali to je neiscrpna i beskrajna tema, i danas ćemo pričati o tome kako i zašto zaista prestati razmišljati iz nedostatka. Nedostatak je nešto što je nedostatak za vas. Dakle, vi možete razmišljati godinama o nečemu što vam nedostaje i samo nastaviti da tabate po tome dok ne shvatite šta sebi radite time. Jer ako razmišljate o nedostatku nečega, o nedostatku bilo čega, dakle, evo ovo dobro da znate. Ako razmišljate o nedostatku bilo čega, nedostatak će vas pratiti na mnogim poljima života. Čak i ono što vam dođe, vi nećete primetiti. Mnogi ljudi ne primećuju zato što su više u svojim mislima o nedostatku toga, ne znam, nečega zašto su se oni vezali, nečega specifičnog, i pošto toga nema i ovo što mi je došlo, ma znaš, nije to važno. Ali zapravo niste se zapitali u tom trenutku šta ko je to zaista važno. Šta ko je to zaista važno? Šta ko to prvo treba da primetim? Da tome dam neki pozitivan odjek, nešto da ga primetim, da onako učestvujem u tome, pa da mi tek onda, da na taj način oslobodim put za još nešto što će mi svakako doći. Ljudi žele da dožive nekakvu potpunost izvan sebe, ali život vas sve vreme uči da potpunost treba da pronađete u sebi, unutar sebe. Ono što vi osjećate u sebi sa sobom. Ako vi u sebi osjećate da ste nepotpuni u ne znam bilo čemu, recimo primjera radi, čekate da dođe neka osoba u vaš život da vas upotpuni. Razmislite malo o tom smeru. To znači, dakle, ja nisam potpun ili potpuna, čekam da mi ti dođeš da bi ti od mene stvorio nekakvu celinu. Ne. Tek kada vi se prisjetite ko ste, dakle, polako se vratite sebi, polako čistite mnoge stvari, jer ste svakako na ovom putu ako u osnovnom pratite ovaj kanal. I onda kada vi očistite mnoge stvari, kada vi sebe prihvatite, sebe zavolite, kada vi date sebi ono što ste ovdje i došli da živite, dakle došli ste da živite kao ljubav, i tek kada tako krenete da osjećate postepeno svoju potpunost, tek kada se otvarate i za tu neku osobu koja će doći i zajedno sa vama to deliti. Jer će tada doći osoba koja također osjeća svoju vrednost, koja poštuje sebe, poštovaće i vas, koja želi da živi ljubav. Jer ako vi želite da živite ljubav, doći će vam osoba na toj liniji koja želi da živi ljubav, koja je dakle već potpuna. Jer zašto biste po Bogu osjećali toliku nepotpunost i onda vam opet dođe neka osoba i naravno opet ta osoba nije potpuna jer se i ona nije pronašla. I onda tako nastavljate dalje i dalje. Nadam se da na ovom primjeru možete bar onako malo jasnije da uočite
šta sam žela da kažem, ako ne vratite ponovo, pa ponovo preslušajte. Svaki put kada razmišljate u pravcu nedostatka nečega, u pravcu to mi treba da bih ja bio srećniji, ispunjeniji, smireniji ili ko zna šta, vi tražite te spoljašnje manifestacije, ne shvatajući da bilo koja manifestacija kreće iz unutrašnje, iz nas. Dakle, iz unutrašnje perspektive, kako god vam je lakše da razumete. Zato sam i u svojoj drugoj knjizi pisala baš o tom nevidljivom delu nas. Dakle, kada ste tu u sebi sa sobom, na primjer, osjetite mir, ako želite mir izvan, ako, dakle, osjetite u sebi ljubav, prisjetite se dobro, i onda i to izvan će se dogoditi. Ali ako tražite stvari prvo izvan da vam se manifestuju, zaboravljate polaznice svih manifestacija u vašem životu, a one su u nevidljivom delu vas. Tu mora da se osjeti, tu mora vi da se prisjetite ko ste. Jer izvan vam mogu doći ljudi i dolazit će vam, pošto postoje životne suprotnosti, to je sasvim u redu. Dakle, da li možete da živite s tim da će postojati životne suprotnosti? Odgovorite sebi na ovo pitanje. Dakle, da li mogu da živim sa tim ili tek treba da razmišljam na načine kako mogu konačno da živim sa tim? To su dve različite varijante odgovora. Dakle, uvek će postojati, ali vama dođe neka takva osoba i vi ne osjećate se dobro s njom, sa poslom, sa bilo čim u vašem životu. Dakle, gde je odgovor? Dakle, odgovor treba da pronađemo unutar nas. Unutar nas. Potpuno je u redu što mi je došla ova osoba ili ovaj odnos, ovaj posao, bilo šta, ova životna situacija, šta ja mogu da naučim iz nje. Dakle, u vezi u kojoj se nisam osjećala dobro, šta ja mogu da naučim ovde? Mogu da naučim kakvu vezu, odnos, kako god vi to formulišete, ne želim da živim. Kada znam šta ne želim, to je prvi korak da znam šta zaista želim da živim. Pa ova životna suprotnost mi je baš i pomogla da jasnije kristališem ono što želim. Još dublje da se jasnije sebi vratim ponovo i da malo oslušnem sebe. I da malo na tome poradim. I da malo krenem zaista da razmišljam u pravcu, daću vam jednu sjajnu metodu, alat, kako god da to nazovem, dakle, negde u sredini ovog videa, nešto što jako puno pomaže i što vam može pomoći da se pomerite sa tih relacija nedostataka i razmišljanja o svim nedostacima u vašem životu. Zato što mislim da je zaista sjajno i da vas može vratiti sebi i da vas može vratiti tom prisjećanju da zapravo čekaj čoveče da osvestim ko sam ja u dubini sebe, kako sam došao ovde i da ne dozvolim da sve ono što mi je nametnuto oko mene, da me to definiše. Zapravo treba da se vratim onome što sam u osnovi ja sam. Zašto ja jako puno o ovome pričam? Zato što mnogi ljudi misle da će im, ako oni žele nešto, da odmah će se te želje ostvariti ili ja želim to i to će mi doći. Jako često sam to na kanalu i pojašnjavala. Ono što u ovom videu, što možda nisam u mnogim videima rekla, to je da li je ta želja, dakle to što ti želiš, da li su tvoje misli u skladu sa tvojim željama? I ovo moraš dobro da se zapitaš. Jer mnogi ljudi kažu ja želim ljubav ili ja želim da živim šta god, ali su i misli totalno suprotne sa tom željom. A pošto mi manifestujemo ono što jesmo, dakle, ono što odašiljamo, ono na koji način razmišljamo, dakle, ono što osjećamo posle tih naših misli koje su već prouzrokovale to što osjećamo. Dakle, aha, šta će mi onda doći? To što ja jesam. A moja želja može biti totalno nešto drugo. Dakle, misli morate da povežete sa vašim željama. To je, evo, na tom primjeru ću vam pojasniti. Recimo, šta god vam nedostaje. Vi želite da vam to nešto stigne u život. Dakle, to je vaša želja. Ali kakve su vaše misli? Toga još nema. To još nije tu. Vidiš, ni njima se to nije ostvarilo. Ili nekome se ostvarilo nešto tog tipa, vi kažete, da, vidiš, ali oni su imali sreće, to možda ipak nije za mene, a duboko u sebi gajite taj osjećaj želje da to vi želite.
Ali misli su vam u suprotnosti s tim i šta ćete dobiti? Dobit ćete ono što odašiljete. Stvarnost će vam uvek pokazati kakve su vaše misli. A želje, vi možete da nastavite to da želite, ali to vam ne mora doći. A i može vam doći kada razumete ovo o čemu pričam. Zato što ćete svoje misli uskladiti sa svojim željama. Uskladit ćete ih sa svojim namerama. Što jasnije namere imate o životu, imat ćete jasnija dela. Dela apsolutno uvek pokažu kakve su vaše misli. Nadam se da razumete, trudim se da onako vam polako i temeljno pričam. Uvek vratite video pa slušajte iznova zato što znam koliko to pomaže. Dakle, dobro u ovom slučaju razmislite. Čekaj, zašto bih ja razmišljao iz nedostatka? Iz nedostatka bilo čega. Da mi to nedostaje, da toga nema, da to još nije došlo, da nije to za mene, da je to tamo za neke druge, da nikada mi neće biti bolje ili ko zna šta. Svaki put kada razmišljate na taj način, stvarnost je sve uverljivija da vas u tome podrži i podržat će vas i hoće. I to će se uvećavati. Zato što se podrazumeva da vi čim toliko pričate o tome, jer pre toga, dakle, mislite o tome na taj način, dela su vam već potiču sa te relacije, dakle, vaše aktivnosti su povezane s tim, vi naravno dobijate se više toga u svom životu. Još vam nešto nedostaje, još nečega nikako nema ili ko zna šta. Morate da se preformulišete. Nešto što toliko često dam ljudima da koriste u svom životu, nešto što je mene toliko puta vraćalo mnogo ranije kada sam još više učila o svemu ovome, kada sam u svom iskustvu gledala kako još bolje da ovo shvatim, je zapravo metoda, alat, možete to nazvati kako god, što će vas odmah vratiti na liniju usklađivanja svojih misli. A to će posle dovesti do vaših usklađenih dela. Jer će sve to biti odraz, dakle, glavne vaše polaznice, a to su misli. Jednostavno, kada shvatite ovo čemu sam malo pre pričala, dakle, da svaki put kada razmišljate o nedostatku nečega, toga je sve više, na neki način. Da će stvarnost vas u tome podržati, jer vi dobijate ono o čemu razmišljate. I da želite to i da ne želite to, svakako ćete to dobiti. Zato je potrebno uočiti kakve su te misli, jednostavno da biste ih promenili. Nisu te negativne misli ili kako već da ih nazovemo loše, ja sam i ranije to o tome govorila, nego nas one zapravo uče da se vratimo sebi. Čekaj, na koji način me ovo do sada u životu sputavalo da ovako razmišljam o tome? Aha, sputavalo me na sve ove načine. Hajde da to promenim. Znaš što ja uvek kažem? Uvek rast, uvek učenje, uvek lekcija. Nikako stagniranje i nikako da tonete zbog nečega u svom životu ili da se krivite zbog nečega u svom životu. Ne. Zato vam puno na kanalu pričam i o krivici. Posebno kada vas drugi ljudi krive da shvatite koje su polaznice toga, imate čak i u prethodnom videu koji sam snimila. Dakle, šta je taj alat, nešto što vam može služiti, da preokrenete, da idete više ka usklađenosti? Donesete odluku. Samim buđenjem ujutru, kad god vi odlučite, dakle, doći će vaš trenutak, ja ne mogu znati ono tačno za svakog od vas koji će to biti trenutak. Dakle, to je uvek vezano samo za vas, ja mogu samo da vam prenesem. Nešto mi piše. Nadam se samo sekund. Nadam se da će mi ostati, imala sam neki poziv. Dakle, šta ja to imam? Šta ja to imam? Ili šta ja sve to imam? A na to sam zaboravio, a na to sam zaboravila. To je ono što je meni pomagalo. Ali ovo šta ja to sve imam, mora da vam probudi takav osjećaj. Da krenete da treperite od toga, da volite da istražite šta vi sve to imate. I verujte mi, kada krenete da gledate u životu šta sve to imate, ili ja često dodam ljudima šta mi je sve do sada u životu došlo, šta ste sve dali drugim ljudima, šta ste sve nekome poklonili, šta ste vi dobili u životu, u običnom danu da pogledate kada popijete ujutru kafu ili bilo šta i kada s tim mislima krenete u dan, vi menjate čitav svoj život, iako u početku nećete primetiti da to radite, ali na jednom dubljem nivou, na jednoj onako putanji vidjet ćete o čemu vam pričam. Dakle, šta ja to sve imam? Umjesto da stalno razmišljate iz nedostatka šta ja to sve nemam ili šta mi to sve nije stiglo. I verujte, ako krenete ovo da primenjujete, mnogo toga ćete postići u svom životu.
Mnogo ćete bolje sebe upoznati, jer što više primjećujete šta sve imate, stvarnost će biti sve uverljivija da vas u tome i podrži i dodavaće vam još i još. I još i još. Ali ne zbog toga što ćete vi želiti to još, nego zato što život tako funkcioniše. Jer kada ti osjećaš potpunost u nečemu, u bilo čemu, u sitnicama, dobit ćeš još toga da još više izraziš tu svoju zahvalnost koju si i u tim sitnicama krenuo da osjećaš. Ja se sećam, i ovo sam žela da vam pokažem, ne znam koliko ima, mi smo promenili u 3 godine doslovno 4 stana, koliko se ja dobro sećam. I sećam se u jednom, da li to bio prvi ili drugi stan, ono pred Novu godinu, imala sam ono neku jelkicu i htjela sam jednostavno da napravim neku dekoraciju, nešto, i nisam imala dovoljno prihoda, dakle, za sve, da kupim sada još dodatne neke stvari. I tu, u tim trenucima, ja sam isto stala i rekla sebi, Marija, šta sve imaš? Pogledaj šta sve imaš. I onda sam napravila sama, dakle, tu neku kao, i dan danas mi ona stoji tamo da me uvek podsjeti na to da uvek imam nešto. Danas kada mogu kupiti ovih koliko god hoću, da ih neko drugi napravi, a ne ja sama, ali kada shvatite da je ono što sam sama tada u tom trenutku napravila bila polaznica svega onoga da mogu sada kupiti to u kojim god hoću količinama i da možda i ne moram kupiti jer mi je ono dovoljno jedna ili dve, tada shvatate puno toga. Ali je ono što sam ja u tom trenutku imala i ono na što sam svoje misli usmerila i stvorila to i napravila to i uživala u tome kao da je ne znam šta. To je ono što želim da vam pojasnim i to će vas dovesti do svega ostalog u životu. Ako cijenite te male stvari, ako dajete vrednost onome što sada imate, to će se povećavati. Dobro slušajte ovaj video. Od početka uočite ove stvari, zapišite sebi i krenite to da primenjujete. Čoveče, pa šta ja sve imam? Šta ja sve imam? A na to sam možda zaboravio. I tu neka se upali vaša lampica. I kada krenete tako da razmišljate, da nudite takve usklađene misli, čitav život vam se preokrene. Tako da se nadam da ste uživali i u ovom videu. Nadam se da sam vam rekla sve što sam želela. I hvala vam što pratite moj rad i mi se vidimo u nekom od narednih.